Odbornici iz Skupštine opštine Prijepolje nastavili su danas sednicu lokalnog parlamenta prekinutu u ponedeljak. Naime, vlast i opozicija složili su se oko izveštaja o radu predškolske ustanove Miša Cvijović, pa je on usvojen jednoglasno. Obraćajući se odbornicima, direktorka ove ustanove Tanja Svičević kazala je između ostalog da će Turska razvojna agencija finansirati nadogradnju objekata Naša radost, kao i rekonstrukciju toaleta u ovom objektu. Juče smo dobili lepu vest za našu preškolsku ustanovu, a to je da će Turska razvojna agencija TIKA donirati u objektu Naša radost nadgradnju tog objekta, gde ćemo dobiti dve radne sobe za decu i jedan kancelarijski prostor. Ovom vrednom donacijom, osim opremanja te dve radne sobe i kancelarije, Razvojna agencija TIKA će raditi i sanitarni čvor u kompletnom vrtiću, objektu Naša radost, tako da će deca od sada imati odlične uslove za održavanje njihovih higijenskih navika. Nažalost, ovom donacijom nećemo moći i nećemo uspjeti da smestimo svu decu kojih je trenutno na listi 90.